Specijalizovano vozilo za snimanje puteva i prikupljanje podataka na terenu danas je bilo u opštini Bogatić. Jovan Mandić iz Centra za motorna vozila Automoto Save Srbije rekao je da ovakva provera puteva nije obavezna, ali je potrebna radi poboljšanja bezbednosti saobraćaja. Ispred nas se nalazi specijalno vozilo za snimanje puteva i prikupljanje podataka na terenu. Ono posjeduje 4 kamere visoke rezolucije, 3 su smeštene napred, jedna pozadi. Tako skupljamo snimke i posle te snimci obrađuju. Prilikom obrade gleda se oko 50 parametara, se ocenjuje prisustvo opasnih objekata pored puta, stanje kolovoza, kvalitet horizontalne i vertikalne signalizacije, prisustvo pešaka, biciklista, postojanja staza za iste. Posle te prve obrade podaci se ubacuju u specijalan softver IRAP organizacije prema kojoj smo mi akreditovani i dobija se ocena bezbednosti puteva brojem zvezdica od 1 do 5, s time što je put ocenjen sa jednom zvezdicom najlošiji, a sa 5 zvezdica najbezbedniji. Da li je po zakonu ovakva kontrola i provera jednostavno priznata i potrebna? Ona nije obavezna, ali je svakako potrebna zato što nakon tih ocena dobijaju se i predlozi mera koje je potrebno izvršiti da bi se bezbednost puta podigla na viši nivo. Da li ste vi prvi put ovde u opštini Bogatić? Prvi put u opštini Bogatić. Mi smo u Srbiji radili već preko 4000 km puta, dosta smo radili u inostranstvu, Ukrajina, Moldavija, Rusija, Holandija, Egipat. I posle toga kada odemo, vidimo šta su ljudi uradili, stvarno je... Sada dok ste dolazili u opštinu Bogatić, da li ste primetili već neke greške i neke propuste i nešto što bi trebalo da se popravi? Pa dobro, u suštini ne mogu, odoka mogu samo kao vozač da kažem šta sam primetio. Ovde su malo uži putevi, ima dosta poljoprivredne mehanizacije, sad je sezona, to je to za sad. Dragan Marković, član Saveta za koordinaciju bezbednosti saobraćaja na nivou opštine Bogatić, smatra da će ovo poslužiti kao osnova za sve buduće akcije vezane za poboljšanje saobraćaja. Ovo što možete vidjeti iza nas je specijalizovano vozilo za snimanje odabranih ruta, po pravilu najopterećenijih ruta na teritoriji opštine, a sve u sklopu izrade strategije bezbednosti saobraćaja i akcijnog plana u skladu sa nacionalnom bezbednošću saobraćaja i akcionim planom. Prvi put se ovo radi u Bogatiću i trebalo bi da posluži kao osnova za sve buduće akcije vezane za poboljšanje bezbednosti saobraćaja na nivou naše opštine. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.